Pozdrav svima ljudi, ja sam Nikola i danas ćemo imati Counter Strike sa Lukom, jel tako? Šta? Šta? A igraj da se. Jo, sad opet ovo. Vidi ga, to je. Nemoj. Što si se? A jebi ga ti s mene prvi. Ali nisam ti htio ubit. Nisam ja znao. A svakako se briše rezultat. Znam. I sad smo počeli opasno da igramo i opasno mi se piše. I meni. I come on. A vidi ga. Ćao. Fotka. Yeah. Fotka. A sad ti da vidiš ko je fotka, a ko je... Ne može gati. Ne može gati. Ostalo mi je $5 za čokoladicu. Meni 550. Jo, pa izvoće mi sebe napad, jo. Vidim, player Nikola is connected to the Ajde brate, čekam te ovdje bre sotima. Čevo se... Tu, a tebe nema. Ajde ulazi. Što je ovo? Evo, ufo što. Alo, ajme, čekaj me dok se ne restartuje ovaj jebeni server. Ja se pomjeram, ja sam ostao dolje. Nemoj me ropu, slučajno. Ajde, budi tamo gdje postavljam bombu. Ma ne, ja ću tamo kod mene gdje budem vazda. Čuba, veri. Sad ostalo još malo vremena. Ej, hoće me. Gdje si ti potrebu, ti vidiš ovdje. Mrtav si. Viš. Šalim se. Jo, ajde sad samo da mi opet izbaci iz ovog servera jebenog. Iz čega? Servera. Kako, majku ti jebem, gađao sam tu u glavu 20 puta. Ja na tebi gađio. Koliko ti je health ostalo bilo? Health, ne znam, boga mi. Malo nešto. Nešto sitno? Znam kad si bačio bombu, ostalo mi je još 69. Ajde. Još te smetire oko pojma smjela. Žurio se. Jao. Prepoznao si me, a? Alo. Znaš šta? Ne. Čekaj, moram malo pojačam zvuk. Gdje ćeš više, brate? Olo, smo, Sad je opasno. Šta je opasno sranje? Jebote, moram da promijenim ovaj. Gdje? To mi se piša, brate. Jebote, imaju sljeđa ako čovjek kažeš. Neću. Ja idem gdje idem i svaki put. Ja idem, ne znam gdje idem. Znam da se da poštenim bombu, neću da postavljam. Nismo. Jao, sad kad Luka zaspe pobedi kišu metaka. Neću. Kako znam da će ti ne diš tako. I da ćeš opasno da me rokuješ. A shit, jao, niko sam već metaka, pičme. Ja sam uzeo pušku. Nismo. Jesmo. Koliko ovo? 2-1 za mene. I sad vidio većeg ubitnika. Čio. Ma ćao, bato. Ma ćao. Esmo.
Koliko je dobar ovaj kalaš, toliko je loš. Mislim, da kažem ja da jao, ko bi to ispoizdiža, da. Jesmo. Ispo. Opa, Lukas neđe opasno uštiko. Kako ovo, života ti? Kaj je bi ga? Dođe spred tebe roka tu glavu i ja crknem. Odpadio sam sudiju. Ovo ću djevati. Ne radi mi lampa, crkla sjelica. Ja? Sad ne mogu da ti olakšam. Alo? Kakav stipić, Ketlina, što je to? A jebati ti. Hvala treba da te roknem. Kakav? Da ćeš ba to? Što spička tolika se gati? Kako si sjeo? Kakav stipić? Shoot. Alo? Šta je? Ja čujem te da već tu da trčiš, ali... Ne znam kuda. Ja tebe. Tačno znam da se svi se neđe uštetava i da će opasno da dodatne. Ja? Da ti ja liči neko ko se stalno šteka? Jok! Kako je roka ovaj odbekle. Što ti je, Luka? Smiri malo. Alo, esmo, nisu. Izađi, ako Kad ćeš ti da igraš po pička, igraš i ja po pička. A vidi, jesi pička stvarno sad. Pa jebi ga i ti si što. Kad ti drugačije ne mogu ništa. Uzegao si leđe. Jebaš u hajku. Kako je skinuo. Zašto se ja kažem bre uvek, jedi govna jesme čuo je. Bila bomba bre. Ođe je bomba, ja vidi. Nemaš vremena. Znam, sad će. Imaš. Jas, bratio. Esmo. Aj, neću snajper, može? Mora ćeš kurac. Neću. Uzeo sam ovu drugu. Biće ovu još goru. A. Kako se radi Koji? kod policajaca, znaš, onaj snajper sa Rafalom. Šuba. Jesi isle nas. Jesi sa. Nismo. A vidi, to mi je samo upozorenje, jeli? A šta sam tu radio? Ma nisi uzeo snajper, jok, moja baba je. Što nešto pa što puca.
Ma nije to do mene. Ajde buda kopira budala. A ja evo tebe tražim, crko sam. Boga mi, gdje si? Evo me. Upozorenje. Ne. Upozorenje ću pišat. Važno saopštenje. Ja tražim samo jedno da mi kažeš. Ko je? Gdje si sad? Evo me. Ti. Evo i mene. Čekam tek u novu godinu. I ja tebi isto. Jo, ušao za me neki Joker. Jo, piše neki Jokera. Alo, šta ćemo sad? Napiš ovdje to Joker da... Pičku, kako si dobio? Pa. Jo, šta će ovaj Joker ovdje nas mora da ga ja nago kupe. Neću. Nešto, odmah izašao. Vidio da igraju budale pa izašao. Nismo. Biće izbacilo sa servera. Kakav si ti pitka se cijeli. Smo. It's Merry Christmas to you. Evo nisam uzeo snajper, uzeo sam tvoj kalah. Kurac si ti uzeo. A vidiš. Šta kad... Jao! Headshot. Mislim da nije bio pravi, ali isto... Ali smo. Jesmo i nismo. Nisam prije metak ispalio. Šalim se, jesam da ovim stvojim. Pa nisi? Kako sam susro? Koliko ti je stalo još šokova? 14. A ne smiješ da igraš ko čovjek, nego moraš ko pička. Ovo nije pička, ovo ti je profesionalizam. Ako to ne zna. Evo gdje si ti pobjegao? Evo, sad sam ušao u Zentorna. Sad bježim. Tako samo igraš. Pa kad ne mogu da igram od pičke. Nešto ne čujem. Igra, gubitnici ne čuju. Pa ne čujem te. Ne čujem gubitnike. Igra. Ko što muđe kaže, ne čujem gubitnike. Gdje si uštako? Gdje Boga bi. Ovo je treba muda kako da tebi. A evo ja tebe tražim i se vazebit će. Piču.
Nismo. No šta? Jebem ti mater moj. Si vas ko Turčina? Će sada da eksplodira. Aha. Jebaću ti majku, tako je. Nismo. Šta go si pokupio snajper kad ne znaš igrat s njim? Nisi ti ipak profesionalizam ko ja. Stani bre, nisam se namjestio. Aj sad tako, ali? Maću golo, glupo je. Čim crkne, ja nađem moju puškicu. Jo. Nismo. Jo, kako se je skinulo. Profesionalno. Moj kalašić. Smo. Možda ti ne kupuješ snajper? Maću golo. Mislim, dobar je on, ali kad bi imao gdje stekat na ovu mapu. A dobro, ova mapa nije za štekanje. Jo! Op. Ću sada da begam. Nismo. Gotovo, bato. Nismo. A zašto ti uopšte igraš? To što igram? A što pička usudila kupi snajper? Ne znam ja ko je pička. Imam priliku, ja bi ga provjerio sad odmah. Sam ga džabe uzimo. Kad iskreno vam kažem, puška je sranje. Ko? Ovaj snajper. Mislim da ovo... Ne... Jo! Ja! Jao! Nema jao, nema šta, nema dje. Čego? Ovo dobijaš 1.000.000%. Ko? Ti. Što? Jer imam, znaš šta? Biće pištolj. Jao! Kako si mi skinuo sisu zamano? Jao, šta sam ja uradio? Išao li te rokno svega ti? Jes. Skinuo si, znaš koliko je s onom bombom? Nismo. Alo? Ajde normalnu pušku, ali? Pa jesam sad, stvarno. A vidi ga. Što je? Pa nisam rekao da možemo igrati. Jo! Kaka sti, pičketina, što je to? Promijenio sam se stvarno. Ne znam što da se zakunem.
Vidjeli bi mi da ti uzmeš normalnu pušku. Pa jesam. Isto koji prije. A, Opa. vidiš da jesam. Vidi uzeo kalaš ne gadi. Pa glupa je sa snajperom više. Alo, da je mapa neka druga, sa snajperom je bilo mrak. Ko što je bilo ona juče, znaš, smo igrali protiv, kad smo izgubili picu iz zvuk. A vidi ga isto uzeo snajper, pička jedna. Ko? Taj ko Peter. Mati kaže jebote snajper. Alo? Jesmo ili nismo? Ili ti pojedeš pismo je? Gdje se štekaš? Ja? Ne. Bajuk. Kad se ja šteko? Gdje se ti sad ušteko? Ja? Ja nisam niđe tebe bi. Nemate ni na čitu? Ja ga ne... Koristiš čit? Ne, boga mi, nemam ga. Ne znam šta će mi tu. Igra ko Bratislav. Gdje si ušteko? Ja. Pa ti slobodno uštekavaj, ali imaš 12 sekundi da im ubiješ, inače moja pobjeda. Stvarno? Majku ti tvoju. Nismo. Igramo još jednu partiju i dajem ti priliku da me... Kreteno, da li snajper si uzeo? Nismo. Šta što ti da vidiš? Marokni me samo jedno da ga promenim odmah. Jebi ga, tako ti meni isto kad ti mene rokaš. Šta? Tako ti meni isto kad ti sa snajperom meni jebeš. Pa? A pucao sam prije. Boga mi. Nismo. Okej, let's go. Sad ti da vidiš šta je let's go. Kad te rok nema odmah se. Pa je se ovo. Jo. Kako? Kako me skine, jao. Sad da te vidim na ćošak, malo sam ti ruku vidio. Jo sam znao da si to ti. Jo, pa sam uzela iberi kalaš. Alo? Kako mi je snimao već? Boga mi, ne bih rekao da se ja umago. Ko je ovaj kreten? A kreteno stani, htio sam ubiti ovog. Ovaj je glup. Ovaj je glup ili mi noge šmrde, sad ću ga zaklat. Zakla sam ga ladno. Vidio sam.
Esmo. A pa šta ćemo ja uradit? Gdje si? Evo me. Gdje je šta da ovaj? Ti je glup, ovaj čovjek što je ovo? Kreten, stalno bježi. Gdje je nešto sad? Alo? Vojvod, nemam girih, majku mu Staj, jebem. nemoj mene rokat. Dobro, neću. Ajde, rokam. Jesi ovo ti? Jesam. Dobro. Gdje je pošao onaj? Pojma ti ja ne. Sad zbrajte protiv onoga. Alo? Samo ti stoji tako ispred mene, jer ako dođeš, ne možeš on tebe, ja mislim da rokne. A možeš u stvari ovaj se već, primaj mu jebem. Kaka si ti pička? A izašao je bio. A bio je izašao on. Pa reci, znači da počneš igrat. Pa je da kada tebi kažem ti mene roknuo. A ne bi. Kaka si ti pička. Reći da si uzeo snajper. Dobro. Uzao sam ga opet. Znaš ko me boli kurac. Sad ti da ješ. Jao, kako si već imnuo. Jao! Kreš da si me malo nekuda. Mi hoće ko debili. Pa, nemoj me. Šta si rekao? Jebi ga baka. Jebem ti mate. O, kad ja igram su mi Koliko si me skinuo srećem? Skinuo si mi 56 healthova. Ja nemam para za snajper onaj. Čekaj me si što. Jo čovjek napunim sanžer, majku li mu I ja isto, alo, jesi uzao snajper? Jesam, ali onaj najjeftiniji što A ja, evo da je sranje, vjeruj mi. Pa znam. Si treba povi 5 puta čekaj da bi ubio. Što mi malo glupo. Ja, kako si sad ćete robiti. Samo malkice izađi ispred. Gdje si ti? Te briga je. Štekaš se, ha? Ti lud, ja tebe tražim. Ja tebe, boga mi. Pa vidi ga. Jebem ti ja sranja od snajpera. Ja ne koristim ovaj jebeni snajper. Gdje si? Ja ga ne mogu koristiti kad mi je sranje. Imaš si sad para da kupiš normalan. Pa jesi lud? Tu roka da mi imam li para. A vidiš. Pa nemoj ga, alo. Šta? Ne znam. Imaš i sad para za normalan. Kako će imat ako već mi je roknuo? Pa ne kupuješ ga, jo, opet se pogodio, jebem ti majku. Pa ne kupuješ ga sad nego s pištoljem već kupiš. A jebi se Luka pa... Jao, jesi tako? Nisi ovaj put, ali zato prošli put si mi jebi. Koliko imaš helta? 44. Još jedan metak i ja sam ga ruču.
Kako sporo ide ovaj metak. Jok. Gdje si ja pobjegao? Evo me ovdje. Opet sam skinuo. Jesam. Jesi moga mi sad na 32? Ja imam za 10 manje. Jo, jesam te pogodio imao? Ne imao, ne mislim. Nisi do sad. Mislim, sad imam 22 helta. Če da napravi sažer majku li mu njegovu. Jo, kako te mogu pogoditi nikad? Koliko imaš helta? I što je dobio? Valjda. Aj ponovo, ja već imam sa par, imam govno. Ja imam 88, on mi jebote otac. Alo, čekaj, samo napravim ovaj ujebiš je. Jao. Koliko imaš helta? 44, jao, kako? 44, opet si me, dobro si me kreštuo. Ja 19. Već imam preko pola sata, znaš. 100%. Gdje si so? A ti si pošao neđe, vidio sam te. Nisi tamo više. Biga. Pa si sa jebi ga. Jao, znaš koji osjećaj imam? Da ćeš izgubiti. Da. Mislim već izgubi. 3, 2, 1, 0. Hvala. Ko je dobio? Dobit. Ja. Aj sad sa snajperima, stvarno. Aj, Ali nemoj ići niđe. neću. Još nemam para, vrate, za onaj kršten. Ma nemaš kurac. Alo, Znaš kako? a glupo je ovako moga mi kad idem stalno gore dolje. A nije. A jes jer... Čekaj. Da nađem nešto kršlj. Kakva si ti pička? Jeb. Šta ćeš? Žurio sam.
Ne vidim te. Ni ja tebe. Pokušaš me ti. Aj, sad s vama idem, sa snajperom, da te čekam tamo. Znači uvijek ratujem. Šta bježiš tu da si sve? Sad ja bježim. Ja te čekam. Ale tržiće. Jesi uštiko? A? Jesi uštiko, bolje kuja baba je. Zablokirao je moja veza. Šta? Zablokirao je. Ček sekundu da im pičat konačno. Alo? I ljudi, to je bilo to u videoklipu.